Zorane, evo nedavno ste ti i tvoja porodica usvojili jedno kuče. Evo vidimo ga, preslatko je, pa kako je došlo do toga? Dobar dan pre svega. Pa išli smo ponedelja ujutru, išli malu šetnju i na nasipu na Bentu. Spazimo u travi, nešto se onako kumeša da kažem. I stanemo, ja i ćerkica moja, kad smo vidjeli kuče malo. I bile, hoćemo ga uzeti ili nećemo, ali kad sam video sreću kod deteta, da se obradovala, rekao, uzet ćemo ga i nosimo ga kući naše. Ali pritom je to dete od nepunu godinu dana. Nepunu godinu dana, ima 9 mjeseci, ali se toliko obradovala da to ne mogu da opišem. Tako da smo ga doneli kući i tako je nastalo. Došao kod nas, da kažem. Dete ima 9 mjeseci, mnogi roditelji su puni predrasuda, tipa prvo u samoj interakciji životinja i tako male dece, a druga stvar, te usvojeno je kuće, te bilo je na ulici, napušteno, ko zna ili ima nekih bolesti. Ti si jednostavno se rukovodio time da ti je dete veselo i da se dete obradovalo. Da, da. Nisu ošto obraćao pažnju, ni čije, ni šta je, ni... Samo je bilo bitno da se dete to sviđa. Da nije bilo bitno ni rasa kjera neka, ni ništa, jednostavno kad sam imao sreću kod deteta, ja sam uzeo kjera i doneo kući. Ništa drugo. E sad, doneo si kjera kući, ja sam ti pitala da li je prošao veterinarske procedure, kažeš još se upoznajte. E sad mi malo objasni kako se on to igra sa ćerkicom. To je neobjašnjivo. Znači jednostavno se i maze, idu oko nogu, trči njoj i to je sreće, neopisiva sreća. Tako da... Je li ona ima osjećaj da je to mala životinja, da mora da bude pažljiva? Pa još uvijek nema. Još uvijek je ona mala, pa malo i pazimo, da kažem, da ne ugrize. I tako to da... Jednostavno vodimo računa da malo ne ide baš, ono da ga ne hvata za nosi, za šta ja znam, da se ne bi, da ne liže dete, opet nije ni bilo ko na pregledu i sve, ali jednostavno je sreće neopisiva. Naravno da ćeš obaviti veterinarski pregled i da si ti upućen i kao otac i kao prosto građanin i ljubitelj životinja u to šta sve treba sprovesti, onda znaš potpuno kada se pas očisti od glista, kada se on vakciniše, da je potpuno, potpuno bezbedan za dete. Da li pas ima ime ili još uvek većate? Pa ima. Da li smo ime Lili? Lili, tu nam je onako prvo palo na pamet i Lili je ostao Lili. Tako da... Da li je ćerkica prohodala? Pa ide onako, uz rukice se držimo. Pa malo još se zanosimo u stranu, ali dobro je, idemo. Ali to te pitam zato što kod mnogih naših sagovornika koji su imali tako decu koja su ili tek prohodali ili pri prohodavanju, psi mogu da pomognu, motivišu nekako. Pa znate šta, to sam i ja čuo, da je najbolje da dete odrasta uz neku životinju. Sad nebitno, ker, mačka, nebitno šta je. Znači da ima, posle nekim da se druži, da kažem, ajde, da ima neku zanimaciju. Ali naravno da ćeš ti nju naučiti ono malo kasnije i kako treba da se zaista brine i da hrani psa. Da, to je, mi smo imali, naša kuća nikad nije bila bez kjera. Jel da? Nikad. Tako da... A baš sam ti to htjela pitati, i ti si odrasta sigurno, jel da, u životinje? Ja sam isto odrasta u životinje i to smo imali svakakih vrsta isto. Isto nismo obraćali pažnju da li je mešanac, da li je neka rasa, nije bilo bitno uopšte. A da li ima neki pas koji je tebi baš prirasto srcu, ali da iz tih nekih davnih dana da si se baš divno slagao s njim? Pa ne znam, ja volim životinje. Generalno? Da, tako da nisam imao nekog baš psa koji bi izdvojio. Svi su mi bili dragi. Tako da... Evo, želimo ti svu sreću sa ovim psom, da to vidiš kako se on umirio u tvom krilu, odnosno ona zaista je sjajna i da dete izraste u jednog pravog i čestitog čoveka, sigurno će mu druženje sa životinjama pomoći. Pa hoće, ja bi to svima preporučio da imaju neku
kog ljubimca kućnika. Tako da... Ako ne zbog sebe, onda zbog deteta. Pa zbog deteta najviše. Da ima za animaciju, da se igra, da se zanima, da... To je to. Kaća, evo vi imate ribice i ono što je mene obradovalo to je da vidim i kad vidim da se deca jako lepo brinu o njima. Pa reci mi kako ste došli na ideju da kupite ribice? Pa to je bilo, mi smo otišli na slavu i videli smo da deca kupuju ribice i baba nas je pitala da li hoćemo ribice. Mi smo rekli da hoćemo i ona nam je kupila. Ali ti nisi pre toga imala nekog iskustva s ribicima, si čitala nešto o njima? Imala sam i pre toga ribice. I onda kada je baka kupila ribice, pretpostavljam su bile u kesi, tako kako se i prodaju, je li tako, ili u nekoj drugoj posudici? U kesi su bile. I onda smo ih mi stavili u teglu i onda kad smo došli kući u akvarij. E, akvarijum je zaista lep i ima puno onih ukrasnih detalja, ima travu, trava je veštačka, je li tako? Da. Pokažu da je to i bolje, prirodna trava može da bude izvor nekih bakterija. Reci mi, da li je, nije velik akvarijum, ali opet je jako lep, čist, da li je problem održavanje? Pa nije. To se čisti jednom mesečno i uglavnom se ribice prvo izvede i onda se prospe voda, a voda ne sme da bude hladna ni vruća, nego onako mlaka, da ribe, da bi mogle da budu. A reci mi, jel se ta voda, kad se te ribe izvade, kako se izvade, kašikom ili se procede? Mislim, pitam te ono što, da, što nam deca uvek nas pitaju. Pa malom činicom ili šoljom nekom plastičnom. I onda kažeš, uspe se nova voda, a ta voda mora biti prokuvana ili sa česme? Pa sa česmem mi sipamo. E sad, ove ribice su divne, uživaju. Reci mi kako uspevate da ne preterate u hrani? Ja znam svu decu kod kojih smo videli ribice da stalno im sipaju, zato što nekako kao da nemamo osjećaj koliko ribicama treba. Koliko ih vi puta hranite? Jednom, dva put? Tri put, ne. Svaki treći dan, otprilike. Pošto njima ne treba svaki dan da jedu. Ja, koliko hrane uspete? Pa ima u kuglicama, jednu malu kuglicu izrobimo i to im bude dovoljno. To je dovoljno za 5 riba? Da. E pa onda je to odlična mera. A šta bi ti savjetovala ovim nekim svojim vršnjacima? Kako zapravo se neguju ribice, osim da se tako menja voda, osim te neke trave i lepog akvarijuma? Šta je još njima potrebno? Da li neko određeno mesto u stanu, osvetljenje ili šta? Pa njima je potrebno samo da se redovno hrani i nekad se igram sa njima. Stvarno? Da. Stavim ovako prstić malo u akvarijum i oni kao da me ljube po prstu. Ja, evo šta misliš, jel one to shvataju da si ti njima vlasnica ili kako one to doživljavaju? Pa mislim da ne. Da su one samo tako igraju i... A na koliko im menjate vodu? Pa mesec dana, možda malo manje. A čime se čisti akvarijum? Pa imali smo pumpu, ali pumpa sad ne radi, pa onda zbog toga i češće čistimo akvarijum. A čime, se može uzeti deterdžent i sunđer, kako vi to? Pa krpo malo obrišemo, da bude čist. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. Veliki asortiman robe u svim našim prodavnicama. Najbolje akcije, najniže cene. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. 60 godina vama na usluzi. Limarija Sebastijan, najveća proizvodnja građevinske limarije i galanterije, pokrivni limovi u obliku crepa i trapeza, izrada profilisanih limova po slici, dostava na kućnu adresu, velika ponuda emajliranog posuđa i pribora za domaćinstvo, ubedljivo najbolji kvalitet po najpovoljnijim cenama. Nažalost, još uvek se susrećemo sa problemom napuštenih pasa, iako mi konkretno u Bačkoj Palanci imamo programe besplatnih sterilizacija koji traju godinama unazad, ali hajde neki savjet za sve one koji pronađu psa, ne mora to biti nužno napušten, također to može biti i vlasnički pas. Kako da se ponašamo kada pronađemo psa na ulici, a svidi nam se pa bismo ga i usvojili? Tako je, često se i to pitanje postavlja, a naravno da
imamo problem i velikog broja pasa, bez obzira na sve akcije koje se zaista sprovode godinama unazad. Kao što si rekla, i ono što je jako važno jeste da je najbitnija stvar kada vide psa, a bez obzira da li se o njima svidio, da li bi ga udomili ili ne, bi bilo najpoželjnije da odvedu najbližu veterinarsku ambulantu ili stanicu iz razloga da se proveri ono što je jako bitno, da li je pas čipovan ili nije. Znači, da li je on prošao kroz registraciju u centralnoj bazi podataka, koju posjeduje naravno svaka registrovana veterinarska ambulanta i veterinarska stanica. Ono što je jako bitno jeste da će prilikom dovođenja psa u tu neku od ambulanti, koja im je zaista najbliže, ili ako imaju svog veterinara, naravno svog kućnog ljubimca kod kog vode, veterinara kod kog vode svog kućnog ljubimca, mogu i tamo da ga odvedu i naravno da će kolega, postoji naravno čitač mikročipova koji se aplikuju pod kožu sa leve strane vrata, znači svaki pas koji je čipovan posjeduje čip koji se nalazi sa leve strane pod kožu koju aplikuje samo stručno lice, znači veterinar od strane veterinarske ambulante ili stanice, i na osnovu tog čitača se taj čip, ukoliko je pas čipovan, očita, unese se broj mikročipa u centralnu bazu i naravno da ukoliko je čipovan izađu podaci o vlasniku psa. Ono što je jako bitno, naravno da je to sad već posao kolege, odnosno doktora veterinarske medicine, da on naravno treba da obavesti veterinarskog inspektora o pronalasku psa koji se našao na ulici, a poseduje čip. E sad, ukoliko bude inspektor obavešten, a ne jave se vlasnici, ili prosto vlasnici nisu tu, ne žele da ga prihvate, da li ono lice koje ga je našlo, pod uslovom da mu se sviđa, može da ga usvoji, i koliko treba da sačeka, da li treba to da objavi negde? U principu na svim društvenim mrežama, s obzirom da su one danas aktuelne i poprilično aktivne, bi trebalo da se objavi da je pas, da se pas pronašao, da je pas bio u veterinarskoj ambulanti, da je pas čipovan, sem ukoliko naravno ne bi trebalo da se napominje ime i prezime vlasnika, nego da se prosto omogući da bi se sam vlasnik javio. Naravno da prva informacija o nestanku psa, odnosno o pronalasku vlasnika psa, veterinar obavešta veterinarskog inspektora, koji naravno tada pronalazi, jel tako, vlasnik, jer se u centralnoj bazi podataka, takozvanom VETAP programu, unose potpuni podaci, ime, prezime vlasnika, adresa stanovanja, telefonski broj, jedinstveni matični broj, i naravno da ono što je jako bitno jeste da postoji i adresa vlasnika, tako da je to vrlo lako naći vlasnika. Ne može se prepis vlasništva, ukoliko je pas, kažem, ima vlasnika, da se uradi tako što sam ja našao sad psa i želim da ga udomim, a da pre toga mi nije prvi vlasnik dao saglasnost da tog psa mogu ja da udomim. Mora biti pismeno ili može usmeno da kaže ne želim ga? Mora se pojaviti vlasnik u veterinarskoj ambulanti ili stanici, znači u veterinarskoj ustanovi, kako bi potvrdio da on sa svojom ličnom kartom, da naravno posvedoči da zaista želi da psa preda, tako je, da ga udomi novom vlasniku, da li tom ko je našao tog psa na ulici ili nekom drugom, potpuno svejedno, sa ličnom kartom novog vlasnika, i tada veterinar u ambulanti vrši prepis, odnosno prevod vlasništva. E sad, imali smo neke situacije koje bi se možda čak i mogla nazvati problemima, tipa da vlasnik izgubi psa, kontaktiran je vlasnik, na neki način pas ode od njega, da li ga pusti i tako dalje, i uglavnom se vlasnik pronađe posle godinu dana i vlasnik hoće toga psa nazad. Da li je to moguće, a nije se javio godinu dana od nekog momenta objavljivanja na društvenim mrežama priče o pronalasku psa? Ono što je jako bitno, kada pas napusti vlasnika iz nekog od razloga, da li ga vlasnik pusti, mi uglavnom ne znamo razlog napuštanja pasa, da li ga je on svojevoljno napustio, da li je pas pobegao. Ono što je jako bitno je da je obaveza vlasnika da nestanak psa prijavi veterinarskoj ambulanti ili veterinarskoj stanici kao odlutao. Ja baš zato te pitam, da li se on i dalje tretira kao vlasnika, nije prijavio u tom zakonskom roku?
Pa on jeste vlasnik, ali snosi konsekvence u smislu da je on načinio prekršaj, tako je, napuštanja psa i neprijavljivanja nestanka samog psa. Ukoliko je prijavio nestanak psa, pas za psom se tada traga, jel? Prijavljen je u bazi podataka, postoji postoji odjeljak, deo gde piše da je pas nestao, odnosno odlutao i da se traži i naravno da tada, ukoliko se pas nađe, onaj koga nađe, postoji mesto gde piše da se pas traži ili pas odlutao. Znači, da, tog momenta je pas bio zabrinut, jel, da kažemo tako, i da je potpuno sve one korake koje je trebao da ispuni, ispoštuje, to i uradio. Naravno da većina vlasnika nije upoznata sa time da mora da prijavi nestanak psa. To je naravno nije obaveza, ali bi trebalo da svaki veterinar, svaki kolega prilikom vakcinacije psa protiv besnela i čipovanja prvoj registraciji psa, jer se pas samo jednom u životu čipuje, vakciniše protiv besnela svake godine, da kaže vlasniku da ukoliko pas nestane, izgubi se, traži se ili kako god, da to prijavi veterinarskoj ambulanti pod obavezno. Ali ukoliko još jedna situacija koja može takođe biti sporna, ukoliko neko pronađe psa, dopadne mu se, odvede ga kući i pojavi se neko ko tvrdi da je on vlasnik, a pritom pas nije čipovan, kako se u tom slučaju novonastali spor rešava? Po principu takvih situacija ima. To je sad... Da. Ja bih rekao, moja reč protiv tvoje, kako mi da dokažemo da je taj pas, recimo, mog vlasništva, a da nije ni čipovan, ni vakcinisan. Zato je jako bitno da se psi vakcinišu, odnosno da se psi čipuju, kako bismo mi bili vlasnici tog psa i da, naravno, prilikom nestanka psa prijavimo nestanak psa, da ukoliko se pas nađe, postoji trag o tome da je pas u našem vlasništvu. Jer ukoliko pas nije čipovan, bez nekog dogovora da je pas bio vaš ili nije, teško da možemo bilo šta i bilo kako da dokažemo da je taj pas bio u nečem vlasništvu, a neko ga je pronašao i tvrdi da je to njegov pas. Što se tiče odbacivanja, nažalost, neželjenih kućića, takođe i to nosi određene konsekvence. Jako je važno da ljudi koji prisustvuju tome to i posvedoče. Pa u principu, ne znam, sad sam zatečen ovim pitanjem, a ne znam ni kakav bi komentar dao. Ono što je jako važna stvar i ono što je jako bitno i ono što apelujemo godinama, ja mislim da to traje već 10 godina, sigurno koliko nas dvoje radimo ovo emisiju, ne više, da postoji besplatna sterilizacija kuća. Ja ne znam koliko mi to puta ponavljamo i to sad ne znam koliko vremena treba da dođe ponovo sa svim tim vlasnicima koji napuštaju novo rođene štence i zaista sa svakim danom mi srećemo sa tim problemom. Znači, ako ne želite da kuja ima štence, apelujemo da je besplatna sterilizacija. Ali da se vlasnici prijave u program. Ja prosto ne mogu da verujem da mi imamo situacija napuštene štenadi, pali ljudi. Ako je nešto besplatno i vas apsolutno ništa ne košta, onda dovedete kuju kod nas u veterinarsku ambulantu, mi uradimo potpuno besplatnu sterilizaciju i vi odvedete kuju sa operacijom, ona se vama više nikada neće šteniti, niti vam stvarati probleme u smislu štenjenja i naravno gnusnog odbijanja štenadi od kuje, bacanja po kanalima, vezivanja u kesama, gušenja u vodi, već ne znam gde ih sve ne bacaju i kakve sve zločine nad njima rade. I rešit ćete jednom za svakda problem. I mi samo još da se zahvalimo gospođi Moniki Bruckner, preko koje i realizujemo ove besplatne sterilizacije. Naravno, svaka pohvala, i to traje preko nje već godinama, i da mi imamo i dalje. Znači, mi u Bačkoj Palanci, veterinarska ambulanta naša, radi program besplatnih sterilizacija 10 godina unazad. U svakom mestu u Srbiji postoji veterinarska ambulanta koja radi besplatne sterilizacije kuja. Naravno da je broj kuja koji su za besplatnu sterilizaciju ograničen, zato postoji spisak koji se napravi, ali mi taj spisak možemo uvek da kreiramo drugačije
i da dajemo prioritet kujama koje su se recimo neplanirano naparile, pa da to uradimo odmah ne čekajući da se ta kuja ošteni i da ti štenci završe na najgori mogući neljudski način. Znači, nije mi jasno da ljude... A mi se sa primjerom ove kuje koju smo nazvali Rea nadovezujemo na priču koju smo upravo čuli, a tiče se napuštanja pasa i eventualne sterilizacije. Naravno, u ambulanti se sterilišu neselektivno psi, kako vlasnički psi, tako i napušteni psi, ali pritom, kako je i doktor veterine rekao, Dragan Puđa, da mora zaista vlasnik da prijavi svog psa za program besplatnih sterilizacija kako bi se spisak ažurirao i napravio na vreme, s obzirom na to da svaki mesec postoji određeni broj pasa koji se sterilišu. Ova kuja koju smo upravo videli je jedan od napuštenih pasa. Vlasnik nije imao uslova više da je drži, tako da je ona nama za poklanjanje. Predivnog je karaktera, vesela je. Ono što smo mi prvo uradili, to je sterilizacija, i kao što vidimo, uopšte pas nije promenio karakter. Predivna je, pametna i poslušna, i naravno, ukoliko želite da postanete vlasnik jedne umiljate nemačke ovčarke, možete nas slobodno kontaktirati. A to kad smo rekli umiljate nemačke ovčarke, znači da je ona potpuno atipičan nemački ovčar, nije čuvar, jako je dobra sa decom, kao što smo rekli, ali nikad zgoreg ponoviti, poslušna, umiljata, lepa boja, divna, od divnih roditelja, ali eto, vlasnik nažalost nema više uslova da je drži, a inače bi ona ostala kao vlasnički pas, stalno sterilisana, vakcinisana, čipovana.